Zdravo, ja sam Nina. Ja sam Tijana. A ja sam Irena. Učenice smo 8. razreda osnovne škole Mile Dubljević iz Lajkova. Najvažnija lekcija koju učimo u doba korone jeste pronalaženje najboljeg načina za organizovanje vlastitog vremena. I online nastava u toku i kada se dobro organizujem mogu da postignem mnogo toga. Ovo je moj planer, u njemu zapisujem svoje obaveze i ciljeve koje želim da ostvarim u nekom vremenskom periodu. I ti možeš da napraviš svoj, a možeš da koristiš dostupne aplikacije ili beleški planer u telefonu. Za mene je izazov skraćivanje vremena za učenje, pa ću predstaviti svoje efikasne tehnike. Postavi cilj i motiviši sebe idejom šta ćeš raditi kasnije. Zatim, uzmi gradivo i podvuci ono što je važno. Koristi različite boje, ponekad napravi sebi beleške i kroz asocijacije i skice koristi i mape uma. Najvažnija stavka je slobodno vreme. Dobar organizovan dan meni ostavlja vremena da učim španski uz muziku i serije na tom prelepom jeziku. Da biste ostali u formi, možete šetati kraj reke, voziti bicikl sa prijateljima, a možete vežbati u kući uz tutoriale. Ja istražujem po internetu, koristim zanimljive aplikacije, igram edukativne, ali i zabavne igrice i kvizove. Slušam muziku, gledam filmove i čitam knjige. Na kraju dana ostaće vam vremena da zatvorite na trenutak oči i oslušnete unutrašnje zadovoljstvo zbog svega što ste tog dana uradili za sebe.